Dobar dan još jednom i od vaše ekipe sa terena. Nalazimo se u lutkarskom pozorištu Pinokio. Sa mnom ovom prilikom je glumac Nikolić. Lako Nikolić, ja se izvinjam. Lako, šta nas to očekuje za vikend i po čemu je ova 2022. godina specifična za vaše pozorište? Najprije da kažem da je ovo veoma značajna godina za naše pozorište, za pozorište Lutaka Pinokio 2022. godine. Ove godine mi slavimo 50 godina od postojanja pozorišta Lutaka Pinokio. Dakle, to je jedan lep jubilej, proslava je 1. aprila i 1. aprila imat ćemo takođe i premijeru predstave. To su ovi zvuci koje čujete, proba je u toku. Pripremamo novu predstavu Začarana lepotica i njome ćemo obeležiti tih 50 godina postojanja. Sa nama je naš dragi kolega reditelj iz Bugarske, Slavče Malenov. Inače, jako poznat u svetu lutkarstva i priznat, naravno, s razlogom. A sada da kažem i za naše drage posetioce, male gledalce, dakle, ovog vikenda u subotu 19. Aladinova čarobna lampa, Bela griva i u nedelju Princeza na zrnu graška i predstava Pinokija. I za kraj, u kojim terminima će se održati te predstave? Termini su svakog vikenda isti, od 12 i od 17 časova. Lako, mnogo ti hvala što si govorio za Happy televiziju i najavio ove divne predstave. Toliko od vaše ekipe sa terena. Vraćamo se nazad vama u studio. Katarina.